U stvari, prekidajte tu špicu, ovo je važno, moramo da pređemo na stvar. Dobrodošli u krčmu kod poslednjeg Checkpointa na vanrednu epizodu. Desilo se nešto što može da utiče na sve nas. Na vas, na sve ljude koji gledaju upravo ovaj video. Ranije ovog dana Steam je poslao jedan e-mail svojim partnerima i ako ste pratili društvene mreže u posljednjih nekoliko sati, verovatno su izgledalo ovako. Oh my god! Okay, it's happening! Everybody stay calm! What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Wait. Everybody calm down! E sad, možda razloga za paniku i nema, ali hajde da krenemo redom. Steam je ranije danas poslao mail svojim partnerima, odnosno developerima i izdavačima, jedan mail koji im je najavio da će se ove godine menjati porezi na Steamu. I sad oni su napravili jednu listu zemalja i raspored kada će tim zemljama biti uveden porez na Steamu. Zato što te zemlje imaju neki porez za prodaju kompjuterske opreme ili digitalne svojine ili čega već. I Steam zbog toga mora tim zemljama sada da plaća porez. I kad pogledamo na listi, za april ove godine najavljeno je da će Srbija imati 20% poreza na Steamu. Naravno, odmah se desilo, odnosno od početka, svi su odmah pomislili da to znači da cene u svim tim zemljama skaču. U ostalom, svi sajtovi koji se bave gamingom i mnoge forumi i grupe za diskusiju, svi su prvu stvar koju su pomislili, što je naravno logično, je da će igra da poskupe. U ostalom, kad kažete im dodatni porez, verovatno će igra da poskupe. Sada, ako ste kupovali nekada na Steamu ili ste probali da ga koristite i možda odustali toga i vratili se torrentima, vidjeli ste da cene za našu zemlju baš nisu toliko dobre. Mi smo u stvari u grupi sa zapadnom Evropom, u stvari dobrim delom centralne Evrope, što znači da ako neka igra izlazi za 60 evra, i kod nas će bude 60 evra. U ostalom i u prodavnicama je 60 evra, odnosno koliko je to, 7.500 dinara. Naravno, u tim zemljama je mnogo bolji standard. Posledno šta je problem nekome u Nemačkoj, Britaniji ili u skandinavskim zemljama da plati igru 50-60 evra, ako mu je plata par hiljada evra. Ali u Srbiji, navodno, po nekim poslednjim podacima, prosječna plata je 370 evra, odnosno 45.000 dinara, mada uglavnom je to više nekih 200 do 300 evra realnosti. I sada kad imate tako neku platu, mnogo je teže objasniti kupovinu igre od 50-60 evra. A ako bi zaista igre skočile za još 20%, ko bi onda kupovao igre kod nas? Naravno, neće Steam propasti ako ljudi u Srbiji ne kupuju. Nakon nas ima malo koji kupujemo igre na Steamu, da nas ima i 10.000. Ali na ovoj listi se nalaze i neke dosta bogatije zemlje. Švajcarska, Južna Koreja, Japan, Novi Zeland. Na Islandu recimo će se dodati 24% poreza, jer je kod njih porez 24%. Ipak to dalje ne mora ništa da znači. Jer u nastavku tog maila Valve napominje da taj porez će biti uračunat u cenu kao i ostatku Evrope, što znači da ćete vi plaćati cenu koja piše na sajtu, a porez će vam biti odvojeno uračunat i dobit ćete račun na kome će vam odvojeno pisati jedna i druga stavka. Ono što je najlogičnije od svega toga je da će biti nešto kao u Americi, gde i u apsolutno nekim zemljama koji isto to imaju, gde vi bukvalno na kraju godine prijavljujete sav porez i onda oduzimate sav porez koji ste trošili. I zato ako ste gledali američke filmove, serije, a i na kraju Simpsonove koji isto to imaju, na kraju godine svi gledaju svoje račune za sve što su kupovali cele godine i oduzimaju porez, dobiju te neke olakšice. Može da bude to, može da ne mora. Imao sam priliku već da vidim da su domaći developeri isto dobili taj mail i ljudi smatraju da će se desiti upravo to. Da će biti ista cena, neka njihova igra košta 20 evra. 20% od te cene je porez koji Steam, odnosno Valve, plaća Srbiji. Ne znamo kako i to ostavljamo za nekoga da objasni. Ako kojim slučajem neki ekonomista gleda ovaj video, molim vas u komentarima to malo detaljnije kako to sve funkcioniše. Što znači da manji deo te cene koju vi platite će Valve deliti između sebe i izdavača, odnosno developera ukoliko je to neki mali studio. Po nekim podacima, to su stvari koje nisu baš uvek svima iste, Valve uzima 30% od svake prodate igre. Što znači da vi kako kupite igru za 60 evra, oni uzimaju oko 20, odnosno trećinu. Ako kupite igru na rasprodaj za 3 evra, oni uzimaju evro ili manje. Ali to ne mora da znači uvijek za svakoga da je tako i sigurno veliki izdavači koji prodaju 100.000 kopija neke igre na Steamu imaju sigurno neke olakšice od njih. Generalno, Srbija je jako u lošem položaju i ceo Balkan po pitanju Steama zato što smo jako malo tržište, jako se malo inače kupuju kod nas igre i zbog toga mi nismo zanimljivi izdavačima. I na kraju krajeva zašto nema ni jedne igre koja je lokalizovana na naš jezik?
Ne kažem da ja lično to želim, niti bilo ko iz ekipe kod postavljanja pointa, ali ima ljudi koji bi možda želeli da igraju igru sa titlovima na srpskom. Toga nema. Ali s druge strane imate igre titlovane na ruski. Imate igre koje se prave posebno za rusko tržište i na kraju krajeva ceo ruski Steam, ako nekako uspete da mu pristupite, a postoji način preko VPN-ova i sličnih stvari, je potpuno drugačije tržište od ostatka sveta. Rusi, zbog toga što su mnogobrojni i što je kod njih piraterija tolika velika, toliko bila rasprostranjena da su kod njih i dalje prisutne piratske prodavnice, što je kod nas nestalo pre koliko 10 godina, Valve je morao doleti kod njih sa mnogo agresivnim cenama u odnosu na ostatak Evrope. Tako da svojevremeno Witcher 3 mogu da se kupi za 20 € dok je bio 50 € u ostatku Evrope. Druga stvar koju Rusi imaju je region lock i recimo kad kupite igru Rusi ne možete da igrate van Rusije ili Rus ne može vama da kupi igru, to je moglo opet ranije, ali uvedeno je. I u većini slučajeva njihove igre nemaju nijedan drugi jezik sem ruskog. Ali opet, za Rusiju su mnogo niže cene nego za ostatak Evrope. Rusi imaju čak možda bolji standard nego mi, tako da nije ni malo cool. Ali, vratimo se mi stvari na ono zbog čega smo ovde, a to je da li će cene da se povećaju. Ne bi trebalo paničati za sad. Sačekajmo taj april da vidimo šta će se dešavati. Cene za sada su na Steamu i dalje iste i po nekim izveštajima iz drugih zemalja gde su ovi porezi uvedeni u poslednjih godinu dve, cene se nisu menjale. Zato što to i dalje sve ostaje na nivou izdavača i developera da li će hteti da povećaju cenu da bi kompenzovali to što dobiju manje po svakoj prodate kopiji. I za sada ima jako mali broj studija koji će to da urade. Tako da ako, recimo, Ubisoft kaže da novi Division 2 ili Assassin's Creed, kako god da se bude zvao, košta 60 € u Evropi, košta će 60 € i kod nas. Eventualno 65. Jedan primjer koji sam video baš na Steam Gift forumima je čovjek iz Estonije koji je baš rekao, oni imaju 20% poreza isto kao i mi i kad je njima to uvedeno, ništa se nije desilo u stvari. Tako da, vrlo moguće se neće to desiti ni kod nas. Takođe, pre dosta godina, recimo 2008. kraj 2008. početak 2009. kad je uveden evro kao valuta na Steam i kad je krenulo cijela ona frka sa $1 nije evro, što je zaista nije bilo, cene su do tada za Evropsku uniju računate kao američka cena plus evropski porez, a opet je dolaze do to tih nekih $60, koliko i je inače svaka igra koja je novija. Na kraju jedno zanimljivo pitanje u stvari je podigao neko, šta se dešavalo do sada? Da li je plaćen porez, kome je plaćen porez? Mislim, u ostalom, vi na Steamu ne kupujete zaista igru, vi kupujete licencu da tu igru koristite. I zbog toga ste možda vidjeli da ako neko napravi malo veliko sranje na Steamu, da onda mu oduzmu ili igre ili mu suspenduju nalog ili šta god. Tako na kraju krajeva si rešao problem Twittera. Moguće da je to zbog toga što jednostavno kod nas jako dugo nije bio uopšte regulisan porez na gomilu IT stvari. U Srbiji jednostavno pojam takozvane digitalne svojine, odnosno digitalnog dobra nije bio definisan do pre recimo par godina. Ali opet da zaključim i da ponovim ono što sam rekao već ranije, nemojte za sada da paničate. Nigde nije navedeno da će cena da se podignu. Hajde da vidimo šta će se desiti. Sada je te kraj februara, imamo još malo više od mesec dana. Valve ima vremena da odgovori. Ako uopšte naravno budu želeli da odgovore. Ako se smatra da u stvari ono što su napisali to i znači. Samo se računa drugačije porez na sve ove igre. U svakom slučaju, nas zanima i vaše mišljenje. Da li kupujete na Steamu, da li tražite alternative, jer takođe postoje gomila alternativa koja ako pratite naš serijal Bagatela, znate da prodaju isto Steam Kijeve, GOG koji prodaje DRM free igre, Humble Bundle koji prodaje kombinaciju svega toga. Da li će sad cijela ova stvar pogoditi njih, to i dalje nije sigurno. I zato nemojte paničiti, a vaše mišljenje ostavite nam dole u komentarima i napišite nam da li se slažete da su cene igara na Steamu prevelike, da li uopšte kupujete na Steamu, da li tražite alternative. Ukoliko ste developer, to bi nam isto značilo neke informacije, ako znate, naravno ako smete to da podelite sa nama. Jer ovo je situacija koja stvarno može loše da pogodi sve nas koji volimo da igri, koji želimo da nagradimo developere i studije koje prave jako dobre igre, tako što ćemo kupiti original kad tad, ali kupit ćemo. Ovo je bilo specijalno izdanje KPC vloga, a sutra nastavljamo redovni program.